Šta možemo reći o kuhinji i o vodi? Vode takođe, što se meni tiče, lično moje domaćinstvo, imam 3 vode. 2 su na prirodni pad, a 1 je na hidrofor. A kuhinja, tu je supruga, tu je majka, znači one su tu zadužene za tu vrstu posla. Uostalom, ko još pita za vodu pored vina koje se ovde proizvodi? I na kraju, Bobane, šta je vaša osnovna poruka potencijalnom gostu ovde kod vas? Pa pre svega, jedno prijateljstvo, nije iznad svega, jeste i profit. Ali nije samo to. Znači, jedno druženje, jedno upoznavanje. Naravno, kad prvi gost ovde kroči, onda se možete uzdati u onu narodnu, dobar glas se daleko čuje, dakle ima ko da prenese dobar glas, a dotle internet, publikacije i zašto ne turistička organizacija Aleksinca. Pa i bez njih ne možemo, znači mi sarađujemo obostrano. Turistička organizacija Aleksinac i mi smo, znači, zajedno počeli sve ovo. Nadamo se da će da i uspe to. Evo i našeg doprinosa da vam to uspe, a pre svega da jednostavno vaš znoj praktično valorizujete na što je moguće bolji način, jer u suštini to je cilj. Pa jeste, znači mi se trudimo da što pre to zaživi na ovim prostorima, pošto je to novina kod nas i nadamo se da će prvi gosti već da dođu. Srećno, Bobane. Hvala, srećni vama.